I pozdrav svima ljudi, ja sam Snovatik i danas ćemo da igramo Build Battle na Hypixelu. I naša prva tema je flower, što znači cvet. Ok, dobro, mogu da napravim cvet, nema problema. Dobro, ajdemo sad napravimo tog leptira. Telep se misli da bude od ovog white stained claya. Koliko visoko. Mada tema nije leptir, ali niko neće da pravi leptira, tako da to bi možda bila i dobra ideja. I ovako malo 3D. Ako mislim da napravimo ovog leptira, samo ne znam da mu stavim za one rogove. Kako se zove? Onaj iron, ne. Bars, iron bar se zove. Eto, imamo leptira i cvet. Prilično originalno. Ovo je neki veliki cvet, nije stavio podlogu. Nije nešto, ne sviđa mi se, ali ok. Evo, potrudio se. Ovo je pixel art. Isto ok. Ne volim baš toliko pixel art. Ali, ovo je... Ovo nije se potrudio. Nije se potrudio. Evo ti pup. Super pup, sorry. Nisi se potrudio. Šta je ovo? O, ovo je lepo, ovo je... Ajde good, ovo je good. Svi prave cvetove, niko nije napravio nešto originalnije. Ovo je okej. Nije izgledalo baš teško. Okej. Ovo je još neki pixel art, ali ove stavljaju cvetove dole. Najde okej. I ti okej. Tebi je bolje nego od onog, ali nije za good. Nije za good. Ovo je moje, mislim moje najlepše. Ako mi neko drži crveno, ti držiš crveno, ti dobiješ crveno, spazit, okej. Neki uopšte ne vojtu fair. Ne liči mi ovo baš dosta na cvet. Tako da dobiješ pup. Okej. Okej. I ovo dobio okej, nije ništa posebno. Bolje nego neki okejovi, ali nije za good. Šta je ovo? Aha, ovo je good, ovo je kao ona vaza za cveće koja se prevrnu, ovo je cool, to je bilo dobro. To je bila originalna ideja. Šta je ovo? Ne sviđa mi se. Ups, sorry. Ok, ja sam 10. A ovo je pobedilo. Ja mislim da neko nije votovao fair. Jer bilo je bolje od ovih. Bilo je dosta bolje od ovih. A mi smo 10. Mislim da nije baš bilo fair. Ok, naša druga tema je television. Znači treba da napravimo sad. Svi će da prave običan TV. Ali ja nemam nikakvu ideju kako da napravim nešto što nije običan TV. Tako da ćemo mi da pravimo običan TV. Da. Neka ovako. Ovo će bude kao neka rupa u polisi. Da kažemo. Ne sa svih strana, samo odavde. Ovo će sve da bude popunjeno. Ok, ja se više skoncentrišem na policu. Ali dobro. Ok, izgleda u redu. Nije neki TV. Nije najbolji, ne sviđa mi se baš toliko, ali možda imamo neke šanse. Ako votuju fair, naravno. U prošloj rundi ste vidjeli sami da nisu votovali fair. Jer ja sam vidjela dosta onih koji su bili bolji od ove što je pobedila. Ali okej, to nije bitno. Sad kad smo završili s ovim, ja želim da napravimo i couch. Ne. Okej, uspjeli smo, yes. Ovo sam trebala još jedno više, ali okej, dovoljno. Ne, mi smo prvi, nema šanse. Nemamo šanse za pobjedu. O, drži mi dobre stvari. O, tako, držite dobro, držite legendary, ajde. Okej, možda je ovo dobro što smo bili prvi. Ovo je okej, ne sviđa mi se što ovdje glowstone. Ali dobro, bili smo prvi, to nije najbolje, ali možda
I možemo da pobedimo. Ovo je napravio slično kao mi, samo što je njegovo bolje. Dan good. Ovo je dobro. Sve ne cool napravio. Sad ovo nije TV. Tako da će da dobije super pup. Ovo je cool, ovo je dobra ideja. I oni su neku policu. Ajde good, evo good. A ovo kao sa nekim note blokovima TV. Ok, veliko je napravio, potrudio se, ali nisam stigla good. Ok, ovo je nekom čovečuljka dodao. Ok. TV nije nešto što je bio onako TV da se napravi, ali ok, u redu. Ovo isto ok. Lepo je napravio TV. Ok. Što ovdje piše? Hand. Aha, to je ruka, ok. Ovo nije stigo da završi. Preveliko. Ajde, ok, neću da ti da manje od ok jer se potrudio se. Aha, ovo na... Ok, ne sviđa mi se obična kocka. Ok, ovo je od obsidijana. Ne sviđa mi se to što je obsidijana, ne izgleda lepo. Ali ok, u redu je. Ovo je kao neki daljinac. I TV, ok, dobiješ ok. I mi smo drugi, ok. Nije loše. Zašto mogu tamo kad... Ok, ovo je pobedila. Meni ovo nije bilo sa pobjedu, meni je pre ono što je bilo posle našeg. Ali i ovo je u redu, i ovo je dobro, ovo je bila fair. I naša nova tema je archery, znači streljaštvo. Ja sam se neko vreme bavila streljaštvom. Ne dovoljno dugo da znam dosta stvari, ali... Nešto znam. Pa napravit ćemo neki teren napolju, vjerovatno. Ovo uopšte ne izgleda kao strela, ali okej. Napravit ću ono pera ovako. Ovo jedno pero mi je... O ne... Ok, 3 pera. Nisu baš trebalo mi... Nema veze, to ne može da se napravi ovdje. Ok, sad string. Čekaj da napravim string. Ok. Ovo izgleda užasno, ovo izgleda ružno. Ovo izgleda jako ružno, neću s tim ništa više da dodam. Super, savršeno. Savršeno, divno. Evo, dodat ću ovaj particle zato što mogu. Biće ovo enchantana strela. Eto. Predivno. Wow. Wow, ovo je najružnije građevine koje sam ikad napravila. Ok, ovo je napravio, mi smo napravili samo luk i strelu, ovo je napravio baš čoveka. Ovo mi se ne sviđa. Nisam stigla da bavitujem, ne. Ovo je napravio skeletona. Izgleda tako, Bo ne izgleda tako. Ovo je napravio, okej. Ovo je okej. Ovo nema bove, samo bacio strelu, ali ajde okej. Mi su pravili archery, mi smo jedni koji su napravili bow i arrow, što nije dobro. Ovo je okej. Okej, nije se good. Ovo je okej. Ovo je, napravila sam good. Okej. Nemam pojma šta je ovo. Ja ne vidim luk. Ja nisam vidjela luk u tome. Ovo je... Okej. Dobra ideja, ali okej. Što misliš što je ovdje cobweb. Ali okej je bilo. Možda je bilo i se good. Ovo je okej. Lepo napravio. Bolje od mog. Znam da sad nemamo nikakve šanse.
Ovo je pup, sorry, ovo je pup. Evo ga naše super pup. Neka barem neko drži legendary. Evo ja držim legendary. Bili smo 9. Ok, nismo bili zadnji. Ovo je pobedio. Ok, bio daleko ispred nas. Dobro. I to bi bilo to za ovu epizodu Minecrafta. Izgleda da nam nije slučajno pobedimo. Ali jednog dana to će se desiti. Doviđenja.